Gde si, Laura? Šta radiš? Hoćeš da pojedeš portiklu? Hoćeš celo portiklu da pojedeš? Ajde, nasmeši se za babu i dedu. Da baba i deda vide šta ti radiš. Jeli, Laura, šta je bilo? Šta je bilo, kaži ti. Ti se sviđa Zeka? Šta radi Zeka? Zvecka Zeka. Zeka samo zvecka. Ćeš da pojedeš portiklu, jeli? Jeli, pile, mama? Gde si, pileci? Gde si? Gde je Laura? Gde je Laura, pile, mami?